Siromašni smo, nemamo od čega da živimo. Kriva Amerika, oni nas bombarduju, operisana sam od od tumuru, nemam lekovi, nemam nekcije, pare nemam. Evo ako hoćete da gledate, televizija, to sve oni Amerika kriva, nemamo ni socijalno, ni ništa nigde, brašno ne daju, kujnu. Vidi se po meni da sam žena bedna, ništa nam ne daju i ne treba naš narod da dozvolu Ameriku da se meša. Ako treba, nama ne treba vize, ne treba nam država, treba nam naša država Jugoslavija i tako dalje. Mi smo si naučili na ovaj život i ne tražimo druge države da nam se mešaju, ponaročito Amerika, što nas upropastila, samo smo došli do groba. I to je to, neka vidi narod, neka vidi ceo svet. Ne lažem ja ništa, neka proveru, evo, to se vidi, nema šta da laže.